Milica Veselinović je naredna zadrugarka koja je dobila mali budžet od Zorice Marković. Smatram da samu sebe kanališ. Ja nisam znala za sunce, sneg, cveće i proleće da se odnosi na njega. Ja Alex podržavam jer se izjasnila, a to ne znači da sam ti manje draga. Ispada da si recka. Šta god da ste radili, ja tvrdim da je to inat. Osveta je teška reč, ti se takmičiš sa Aleksandrom. Tako ispada, govorila je Zorica. Zorice, ti meni kažeš za stolom i van njega. Ja neću da se ponavljam, rekla je Milica. Milice, mi smo načisto i kad dobacujem i kad se javim, dodala je Markovićeva.